Bora Ćosić. Pas. Možda sam mogao biti pas, samo uz malo više vernosti. Još da sam znao zalajati naglas i da su mi dovoljne 2-3 kosti. Kao pas usvojio bih taj režim koji njegovu blagu narav čini. Sasvim bih prestao da režim i da ujedam po okolini. Kao pas bez oštrih zubi, pitom u svemu kao i on, zagledan u onu trubu dok reklamira gramofon. Nekim lepim imenom bi me zvali, odlikovali u službi vojske spasa, pa bi me uredno pokopali u aleji zaslužnih pasa.